I pozdrav svima ljudi, nastavljamo dalje sa Far Cryom. Aha, treba nam bomba. Ništa, dobro. Idemo da nađemo eksplozive. Da vidimo kakvi smo sa municijom. Odlično, odlično. Sve je to super. Sve je čisto, sve je cool. E, malo da smanjimo. Ajmo ovo, trči, trči, trči. Vidi kako kondicija pada, opa, ode čovjek na pola već. Već se umori. Čitavi 20 metra po trču. Aha, tu su, dobro. Šta ovi rade, verbo i pucanje? Hajde, povim neki metak. Možda će drago ili neće. O, jebem ti sunce tvoje. Kujko mi skinuo čovjek, ne verujem. Jebote. Vidi da bije, bre. S ovom bašom. Niko se ne pomjera. O, mre bre. Jedan je pao. Drugi je pao. Treći je pao. Aha, evo ga ovdje. Četvrti je pao. Evo ga, još jedan. Umri bre. Peti je pao. Mamicu ti tvoju. Konačno. Svi su mrtvi. Jebote, mnogo mi skinuli čovječe. Baš mnogo. Preterano. Čekajmo da ga repacirimo solidno. Nije baš sjajno, boga mi. Nije baš sjajno, ali dobro, šta da se radi? Ajmo da se vratimo, bolje su što idem ovim čudom nego da idem pešaka dok on dođe do ovde, će da crpne je ovde. Čuo se nešto, ne znam šta se čuo i dobro. Evo mi da postavimo. Ajmo, bogati. Ajmo. Idemo. Ajmo, ajde, svi u napad.
Dobre. Ovde samo sad čekam kad se da mi izađu. Dobre. Evo ga. Debre. Odakle se ti stvari? Evo te. Jebem ti sunce tvoje. Odakle se broj? Odakle izlazite? Dobro, dobro, šta ovdje ima? Odlično, pancir je pun. Možemo dalje da idemo. Odlično. Ovo je dobro. Ovo je dobro sad. Ovo je odlično ispalo sad. Koje ruže on ima tu? Pite vode? Nisam siguran. Dobro. Imamo tu još nekog jebote. Izgleda da nema nikog više. Dobro, dobro, polako. Tu ima, tu ih ima, tu ih ima. Ajde. Tu su. Adično. Tu je, tu je, ajde. Fuck, fuck, ne mogu da verujem. Kako me čovjek ubije. Katastrofa.
Carcovere ne padne od ovike bombe. Koliko sam samo bombe bacio i ništa je ovdje. Gde beše sad? Da se vratimo ono, gde beše onaj? Dobro. Nema onda se napuni baterija, mada ih tu ima još. Ovdje ima jedan, koliko sam čuo. Neka baterija, neka se napuni solidno, pa ću onda da krenem. Ili da krenem već sada, ajde. Penji si. Bravo. Jebem ti majku, da ti jebem. Koliko mi skinuo jebote, čovjek. Jedan udarac skinuo mi potpuno. Potpuno mi skinuo shield i skinuo mi plus healthove. Ne mogu da veru. Oh, fuck. Fuck! Kreni se gore, budalo. Dobre, dobre, dobre. Dobre, pao je, dobre. Ohohoj, jebote, kakvi ljudi. Dobro, pao je. Da li sam beše pozadi imao, kod onog kad se vratim, da li sam imao beše shield? Ili vrati se. Da ipak ne bih da se vraćam. Ajde piči, pa kako bude. Valjda neće da me smaknu za toliko. Pa će da umreš, jebote. Ne, znači ne, verujem, čoveče. Kako me ubio. Znači ne, verujem.
Desu i majmuni, ajde. Evo ga. Vidi ga bi kako skače, jebote. Umri je, pote. Haos, znači. Vidi ovo ovdje, život ti. Ajde. Jebote, kako ovo ovdje odrađeno. Zaglavio sam se na svim mogućim stranama. Dobro sam uspio da ubijem. Ako me sad ovi ne sjebovam. O, Bože. Jebe. Sunce, gdje je sad ovo? Eto ga. Valjda. Jeste. Dobre, dobre. Odlično. Dobro sam prošao. Gdje je sad? Hajde da idem krenem na ovamo. Op. Jebati mapu. Šta bi? Aha, ovdje si imao neki. Imao svašta. A, evo ga si, dobro. Opa! Neka ih neka se cepaju. Ko ih jebe. Ko bre mene cepa jebote? Fuck!
Ovi su za bagovi, jebote. E, sad bi se vratio. Gde beše, sad treba da idem. Nije tu. Sad bi se vratio gore. Da pokupim. Čini mi se da bi trebalo da budu i heltovi i plus dole, onda gde sam prošao. Ovde treba budi jedno i drugo. E, to. E, tako je, bre. Tako je. To volim. S ovim sam slab. Idemo s ovim najbolje. Sad bi trebalo ovde bude sigurno. Možda još neko zaostao, vjerovatno. Pretpostavljam da još nekog imali. Ne bi trebalo neki veliki broj da ih ima. Iako ih ima. Ali će da vidimo. Dobro, to sam pokupio. A, eto. Ima ih tu. Ovamo. Tamo neću li idem. Aha, jednom ka gore. Oj, jebote. Mrtava skakuće. Katastrofa. To najviše mrzim. Se postavi bomba. Jebem ti sunce. Uvijek mi skinuo čajak. Ne mogu da verujem, znači. Ovo je znači neverovatno. Koliko mi je skinuo čovjek. Valjda ih nema više, jebote. Mnogo mi skinuli. Morao sam ovo da prošetam da vidim da li ima nešto. Da mi daju, jebote. A ovamo? Da li ima ovamo nešto? Sad ja tražim djavova, boga mi. Tamo neću ulaziti. Zajebi. Ovo je katastrofa, municiju s ovom da imam, boga mi. A ovo je najbitnija puška možda. Ovo imam puno. Ovo je isto skvaro puno. Dobro. Rekli su da neko ide prema meni. To je onaj milik rekao. I sad će vidimo ko to ide prema meni. Hajde, ovo je moj ovde pomoć. Aha, nema, to je to, kraj misije. U sljedeću neko ide prema meni, vjerovatno. Dobre.
Ništa ljudi, to je to. Nadam se da ste uživali, boga mi teška mi. Ali dobro, šta je tu je. Vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav svima.